Pa da kažemo, ove prvih 15 godina je prošlo. Nisam dozvolio ovima vulkanizerima da skinu nalepnik. Da sam to je ekstra. 95. do 2010. 15 godina. Da nabavim bar jedan krug po gradu da ljudi vide da je to nova guma. Da je nova guma. Samo da kažem, i dalje traje vanredno stanje i cijela ova situacija oko ali bez obzira na sve to, vraćamo se starom sadržaju, to jest priče za koju sam iskreno prvo moram da kažem da sam se oduševio prethodnom pričom i feedbacku, to jest komentarima na prvi deo Gregorove priče. Tako da sad kreće deo broj 2. Uspio, preko trebe, da upoznam Gregora. Kako... I onda možemo da pričamo o toj nekoj sceni u Novom Sadu, ajde da kažemo tih ranih godina. 90-ih, 80-ih. A da. Kad si mi rekao da je bilo 10 motorovca u Novom Sadu. Kraj 80-ih je bilo tako, 10-15 motora je bilo. Da. Vozali su se, da ne kažemo, njih petorica su se konstantno vozali, a ovi drugi su bili, znaš, s vremena na vreme se provozaju. Cirkus je bio jedan od najomiljenijih vozača u Novom Sadu. Nadimak je dobio zbog babi i dede koji su imali tu vrtešku i Luna Park, da kažemo, i stvarno je lepo vozio motor i na zadnjem točku i na prednjem, ne toliko jer su tad bili ti stariji motori i sve to, ali je bio neki uzor, da kažemo, nama mlađima, to je 5-6-7 godina, sam ja mlađi od njega. On je tad bio dobar, bio je Željko Haber, bili su Dida, Roda, oni su kupili nove motore, ali već 91. ja mislim da su oni kupili Exapove kad su izašli u Hrvatskoj, u Zagrebu, u Yamahinovu predstavništvu. Ko je bio još tu? Bio je Cule sa motorom. Kaži mi onu sliku što si mi pokazao, možeš ponovo? Slika koja? Slika kuma koji je sa Walkmanom, idola. To ima kum Nikola. Da. To je Jovan Salić. Imenjak. Jovan tvoj, da, imenjak. Ne, meni je fascinantno, na primjer, u vezi tog čoveka Jovana Salića, kad si mi rekao kao, pa on je kao, još tad Walkman stari, jer nekako, cijela ta slika tog, kako da nazovem, šmekera tada? Da, šmeker. Šmeker na motoru sa Walkmanom. Gornjak, da, Texas. Da, Texas, jeans, znaš. Obavezno, tad su prizure bile one sa loknicama. Da, malo duže. Ja sam imao isto. Jedno 4 godine sam puštao kosu. I nisam znao šta od suda kupim, pošto uvek vikao je, imaš kariku, da, imam dve čerke, zašto i ti, sine, kariku stavljaš sada? Pa pustim kosu, pa sine, imam dve čerke. Čekaj, mogu ovako da... Da. Evo. Lik po meni, da, sa Walkmanom. On je vozio grobnik, to razumiješ, znači, zaista, jako dobar, znači, jako. A kaži mi, ovaj motor je... Gama. 500 kubika gama. 500 kubika, 2T. Da. To je išlo ko zver. I koliko si mi rekao, samo dva ih je bilo... U Novom Sadu dva. Samo dva u Novom Sadu. Tako je, Đoka Držaljica i on su imali. Sad okolina neka i to, ali koji nisu dolazili, nisu se družili ovde s nama, su sigurno imali. Sada neko da mi ne zameri. Da. Još imao, ali ja sam znao samo za dve game u Novom Sadu da su bili. I koliko je, kaži mi, tih godina, koliko si ti morao par, koliko su morali da bace para u te motore? Pazi, tih godina imati gamu, 500 kubika, 2T. Pa odrekao sam se stana jednog. Stana? U Novom Sadu, da. Ne, ti si mi isto rekao da si Suzuki... 95. kupio Suzuki GSX-R za 18.500 maraka koji je bio star 3-4 godine. 3-4 godine je bio star i 18.500 maraka.
da ukucaš malo u istoriju, plate su bile 3-4 marke. Moj otac, ja se sećam, imao je 5 marke. Gorivo, vidjet ćeš posle slike kad smo išli na, u Crnu Goru na more, 2,5 marke, sipamo ovde 5 litara, dođemo do Beograda, tamo sipamo od onih tamo kod Titora na, na onom 90 stepeni lakat ulazu u Beogradu, kod Zemuna, tamo sipamo još 10-15 litara, pa u Čačku sipamo 5-10 litara, došli u Crnu Goru, tamo imaš na pumpi za 2,5 marke. U ono vreme je bilo kod njih na pumpama, kod nas samo iz kanti. I sad se ti osmeliš da ideš na neki put od 600-700 km, a moliš Boga da će onaj tamo prodavati benzin u flaši od 2,5 litra ili 2 litra, kantica 5. I ovaj, imali smo sreću, da. Imali smo sreću da smo naletali na te sa kanticama usput i sipali tako gore i dovukli se do mora. Sledeće godine isto tako je bila 96. isto na kantice i kasnije se to malo poboljšalo. Da, kad deš 90? Pa i 7. Da, 97. se već ustalila, 98. isto dobro, onda počne bombardovanje, 99. pa onda opet niko nikud, svi ostanemo ovde, kao i sad ovo vreme virusa. Znači to za delove, kako su se dovijali? E, to, je, to mi je isto zanimljivo. Čekaj, moram nekako da sad skratim da bi bilo i za delove. Ne, delove ću ovde nekad. Da, to vreme, da kažemo, krajem 80-ih i 90-ih, bilo je zanimljivo po tim cenama motora, po samom oblačenju. Kaži mi, pre nego što krenem, jer hteo sam da te pitam u vezi delova, kako ste tad vukli delove, odakle, sve to. Isto si mi rekao za opremu. Za opremu. Pa nije bila oprema, da. Ovaj, kupio jesam ja ovaj, taj kombinezon i rukavice i kacigu u Nemačkoj, ali posle eto, tih 4-5 godina sve se to izlizalo, ishabalo i sve to. I sada ne bi čekali sestru da ona dođe u avgustu, a mi išli u junu na more. Onda smo kupili biciklističke rukavice, trenerica Nike, gornjak neki, kombat jakna neka i tako smo kretali na put u najobičnijim patikama za šetnju, da kažemo. Da, da, da. I opet bilo... se vozilo. Tako je, vozilo se. Vozili smo. Kad je malo hladnije, stavimo novine u trenericu da ne dobijemo baš toliko upalu pluća. Tako. A kad bi želeli, kad bi nam trebalo nešto, pošto je meni od tog vežbanja na tom 750 jedino što mi je bio rasklopljen motor, da kažemo, u sitnog crevca, da, da kažemo, menjamo drugu brzinu, onda sam morao sestri da šaljem pismo sa tačnim podacima, serijskim brojevima tog menjača, birača menjača, šta mi tačno treba, i onda čekam april mesec, uglavnom kad je taj Uskrs, da ona dođe i da mi uruči te delove, i onda kod majstora, bilo su tada dva dobra majstora u Novom Sadu, ovaj, Denci, Slobodan i Leo. Njih dvojci su nam servisirali i radili motore. Posle godinama su dolazili mlađi stručnici. Bio u Čačku Milan, on je stvarno znao posao za nas da ti ušteluje motor, da, da radi perfektno. I kod njega sam terao ovog 1100 Suzuki, baš sam kod njega samo išao za Čačak da se provodam, da mi on uradi servis. Jer nikad nisam imao problem sa, sa vakumetrijom, sa, sa radom motora. Ovde nisu njih dvojica imali takvu aparaturu kao što je on imao. On je baš bio pedantan, jako pedantan. I onda tog 1100 nisam davo ovde da mi rade, nek sam ga terao za Čačak, dogovorim se sa njim. On dan danas nema mobilni telefon, on dan danas nema šegrta, on sam radi. I uvek je sam radio. Uvek radi. Tako da smo čekali sestra da dođe iz Nemačke da bi nam donela nešto. Kad donese novu gumu koja je koštala 285 maraka, nisam dozvolio ovima vulkanizerima da skinu nalepnicu, da napravim bar jedan krug po gradu da ljudi vide da je to nova guma. Nova guma. Da, nisi mogao ni polovnu da nađeš nešto. Bio je sipa jedan i šajkaša, ali? I šajkaša što je radio u Nemačkoj, u Austriji, u nekom, da li Yamahinom,
servisu, pa je on nešto donosio tako polovno i to što je mogu ono vreme da ga puste preko granice da dotera. Pa je on prodavao nešto te polovne gume i to je isto bilo 50-70 maraka, a nova 285. Tako da sam ja imao malo te sreće što mi je sestra živela tamo, pa je mogla da mi donese, da kažemo, dva put godišnje nešto, pa se dolazila za Uskrs i preko leta na godišnje. Dobro, koliko sam te razumeo, nisi samo ti imao sreće, nego i svi tvoji drugovi. Da, kumovi i drugovi, da. Kumovi i drugovi, da. Ja nisam imali, da. Jer, ne znam, ja sad nekako gledam iz nekog mog ugla, nema problema za delove, čak i za motore koji su, tipa, ako mi je potreban dihtum za VF-a, ja imam zamenski deo, imam... Da, ljudi prave, proizvode da, sada, da. Da kažemo te dihtume i to ranije, nisi mogao, nije bilo načina za te gumice i to sve. Ja sam imao prilika jednom, znači, apropo te priče, kako je nekada bilo, kako je sad, i video sam kako je nekada rađen dihtum. Sad je jednostavno na laseru, preko laserskog klingerice režu na laseru i to je to, to nema neke filozofije. A onda sam gledao starog majstora i mog druga koji je kupio to znanje od starog majstora, da stavi klingerit na glavu i gumenim čekićem polako oko obeležavaju. Da. To je, ja kažem, ljudi, to je neko, to je tako bilo, to je to. I uzme ti 200 dinara. 200 dinara, da. I uzme 200 dinara. I kao, koliko majstora? 200 dinara, kao za pivo. A meni nedavno baš trebao dihtung za kvačilo desne dekle. I odem u prodavnicu i kupim ga za 1700 dinara. Taj dihtung košta, original japanski, košta 13-14 eura u Suzuki u Nemačkoj. Ali sam ga sad našao u Novom Sadu za 1700 dinara. A jednom je crkla bombina, pa sam dao novosadanimu jednom 100 maraka da mi kupi u Austriji tu bombinu. I posle nedelju dve dana kad sam otišao u drugi lokal, ma gde si njemu dao, taj nikad nije donao ništa iz Austrije, znaš. Ja, nedelju dana mi trebalo da vratim tih 100 maraka. Pa ne, pa ti... Ali sam ih vratio. Da. Mnogo njih nije uspalo da ih vratio. Mnogo nije vratilo, ali pozit ti si davao pare na reč, na poverenje, na ti veruješ da... Ima tamo, radi, da li neka firmica, nešto, 90, 91. I ti mu daš pare i sad moliš Boga da on završi taj posao što imao u Austriji, znaš. Nisam dobio od njega bombinu, nego od sestre. Od sestre, opet sestre. Čekao sam malo duže. Ne znam, pa kao što sad ovi mlađi kažu, jedan veliki shout out ide za sestru. Da, 2015. 15. Znači skupljeno svakih 5? Pa da kažemo, ove prvih 15 godina je prošlo, od 95. do 2010. 15 godina. Da. Jer ja nisam bio tu, bio sam u inostranstvu, od 99. do, pa nije od 99. do 97. smo otišli žena i ja, supruga rukometašica, pa smo otišli u Skopje. Pa posle bombardovanja smo otišli u Valenciju, tamo bili 10 godina do 2009. I ga, kako sam otvorio lokal te godine, se setim, ajde, pošto smo i dalje svi živi, zdravi, vozamo motore, ajde, idemo opet na to isto mesto da se slikamo. A gde je ovo, kažemo? Zlatarsko jezero. Zlatarsko jezero. Kod Kokinog broda, posle Zlatibora. I onda produžimo dole za Crnu Goru malo na more, dan, dva i tri. I to smo odlučili da idemo sad na 5 godina, pa sad da li ćemo smanjivati na 2 godine, zavisno. Neću se sad, je to plan je da cepamo ovo u 3 neke epizode, da bi imali više i to. U svakom slučaju hvala ti. Ali tu smo, pričamo dalje. Da, i to je to za ovu epizodu. Nisam 100% siguran šta će biti dalje, sve zavisi od cele ove situacije. Baš se onako mislim kakva će moto sezona ako sve ovo eskalira.